Uroš je bio ovde u Pirotu mesec dana, ono što je bilo loše da imao jednu povredu, prvo povredu mišića, pa je posle, mogu slobodno da kažem, završio u bolnici jedan period zbog nekih srčanih problema, zbog pritiska. Da li, kažem, ne znam da li je sad zbog svega ovog virusa ili svega toga, uglavnom bila je manja pauza i izuzetno je teško sada planirati takmičenje. Mi smo trebali da idemo za 20 dana u Portugal, prijavili smo se. I ako otvorite sajt Svetske karate federacije, vidjet ćete da je Uroš 43. ili 44. na svetskoj rang listi. Prvih 50 se pozivaju na svetsku premier ligu i, kažem, tu već počinje borba za to je svetsko takmičenje i tu se bodovi osvajaju za i dalje za olimpijsku normu. Portugal je otkazan i to je ono što nama najveće probleme pravi, znači ne možemo da tempiramo formu. Kada sam ujavio da je otkazan Lisabon, znači, bila je stvarno nervoza, smo tempirali formu. Juče mi se javio da trenira sa kapitenom naše reprezentacije, sa Bitketom, sa Bitevićem, svetskim prvakom, i da ponovo ulazi u formu. Već oko 10. marta je Istanbul, prva premijer liga, pomenio se ponovo kalendar, Rabat, Maroko, ići ćemo u Pariz, 4-5 takmičenja, znači velika međunarodna i mislim da će Uroš taman za to vreme i tempirati formu. Kažem, on dolazi vamo na dužim periodama pripremu, na 4. km smo trčali, ovde u Nomlenskoj stanu se spremamo, tako da čak su i njegovi drugari iz reprezentacije dolazili ovde na pripremama. Radimo punom parom i spremamo se kada sve ovo prođe da pokušamo da se plasiramo, da budemo, znači, što bolje mesto osvojimo na svetskoj grani, što veći broj bodova.